Srednja stručna škola iz Pirota jedna je od 10 koje učestvuju u projektu Slavimo raznolikost Fondacije Ana i Vlade Divac. Projekat ima za cilj umrežavanje škola, rekla je direktorka Marija Ćirić. Partnerska škola Pirotsko je tehnička škola 23. maj iz Pančeva. Do sada su održane dve učeničke razmene. Najpre su učenici iz Pančeva boravili u Pirotu, a od 6. do 8. oktobra 4 učenika i direktorka Pirotske škole boravili su u Pančevu. Ono što je cilj čitavog projekta, osim umrežavanja škole i razmena iskustava nastavnika, jeste i to neko druženje među učenicima iz različitih delova Srbije. Tako su u stvari i pravljene te partnerske razmene, da bi učenici pored svog kraja upoznali i neki malo drugačiji kraj. Znači, iz Pirota smo išli u jedan ravničarski kraj, u Južni Banat. Divno smo se proveli, domaćini su bili izuzetni. Oni su prisustvovali nastavi u školi, učestvovali u izvođenju laboratorijskih vežbi, a organizovani su i obilasci kulturnim znamenitostima Pančeva. Zatim smo prisustvovali jednoj divnoj manifestaciji Dani Ruja. To je jedna lagana šetnja kroz Deliblatsku peščaru, gde sva deca iz škola iz tog kraja, zatim mladi i stanovnici učestvuju u danima Ruja i eto tako obeležava, uvek se dešava oktobra, početkom oktobra, jednom šetnjom obelaže, da kažem, neki početak jeseni. Pored toga smo mogli da upoznamo najzanimljivije delove Pančeva, posetili smo muzej, katamaranom smo se vozili rekom Tamiš, jedno divno iskustvo kako i za mene, tako i za učenike. Ćirićeva ističe da su ovakvi projekti važni za učenike, ali i njihove mentori, da predstavljaju pravo bogatstvo za dalje obrazovanje učenika.